Draga moja familijo, Kaška, day broj 4, dan broj 4. Evo, sad ćemo da pustimo Đurđinu, baterije su slabe malo, pa ne znam koliko će ovdje traje. Đurđinka, opa, ko je tu došao, a? Koja je to tu? Ću ja nju da snimam odavde. Šta ima Đurđina? Šta radiš tu tamo? Inače, danas na poslu Slavo gostiju nije bilo puno, penje se naravno na njen krevet. Slabo smo prošli danas na poslu, slabo se nervalo. Evo, snima se kao. Kaži čao to. Ljudinka, reći čao. Reći čao. Kaška srećao. Rezervisao sam sobu za Biloksi, idemo na jedan dan, ja, Ben i njegov, onaj druga, i vraćamo se u četvrtak. Ništa, sad ću da isečem. That's it for tonight. Gotta keep it short, da bi se lakše ukucalo. Pozdrav i doviđenja.